Ima li granice između laži i obećanja? Da li se greh briše istinom? Naljutio si neke mnogo ozbiljne igrače, dečko. Potpisao si sebi smrtnu presudu. Ti si već otpisan čovjek. Leš koji hoda, razumeš? Priča o čoveku koji ispravlja prošlost, žrtvujući sadašnjost. Vi ste bili marionete, slepi izvršioci. E sada kada ste ojačali, postali ste pretnja. Ovo ti je posljednja šansa. Ovi gore žele njega, a ne tebe. Ako si me zajebo, ovo će ti biti adresa. Ti imaš muda, ali mozak. Akciona saga u srpskom filmu. Da odem, naći će. Sjeti se šta si mi rekao, obećao si. Tebe su poslali, a? Skloniš mene i sve u redu. Misliš da se savest tako lako pere. Ali morao sam da ga sklonim. I zbog tebe, i zbog sebe. Uči, ipak si ga djuno. A ja sam te stvarno gledao kao oca. Ej, jebik. Uskoro, vrednost života kroz jedno obećanje. Samo je smrt siguran posao. On je to odavno shvatio i već 11 godina se uspješno bavi time. A za sebe voli da kaže da je jedini grobar koji navija za Crvenu zvezdu. O kome je reč saznaćete u narednim minutima. Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Na kafi sa. Poštovani gledalci, gost večerašnje emisije je Nenad Veličković, vlasnik pogrebne opreme Veličković, a ovih dana ga gledamo u ulozi scenariste i glumca. Nenade, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, Veco. Drago mi je da sam gost u tvojoj emisiji. Meni još draže. Iskreno. Eto, ispunilo sam obećanje. Yes, yes. Sad slobodno smijem ja da kažem da sam i ja jednu opkladu izgubio, ali dobro, ja mislim da smo sad izjednačili, ako sam upravo. I čak si mi rekao, kad sam spremala ovu emisiju, da moram da budem lepša od tebe, da si ti najlepši gost. Ne, ja sam mislio da opet budeš u nekom crvenom izdanju da bi se uklopili, s obzirom da znam kako ćeš da mi predstaviš u ovoj emisiji, ali dobro, ova varijanta opet na crno, može, prolazi. Prolazim u svakom slučaju. Da. Rekao sam ovih dana te gledam u ulozi scenariste i glumca. Ti si napisao scenariju za film Medaljon, međutim, počeo si da snimaš film Obećanje. E pa, vidiš, moja želja za glumom i za pisanjem datira još od malih nogu. Međutim, splet životnih okolnosti, ja sam se jako rano oženio, mnogo mlad postao otac, i onda sam završio ekonomiju. Posle vremenom, znači, postao sam privatnik, ja danas otprilike nekih 11 godina sam u poslu kojim se bavim, i onda sam već uspio da odvojim neko vreme da se posvetim tome. Znači, ja to radim, da kažem, slobodno iz ljubavi. Znači, ne radim to zbog novca niti bilo čega drugog. Ali taj hobi ti je skup. Pa, na neki način da. Međutim, ovaj film koji radimo, on je samo pretiča jednog većeg projekta. 2009. godine ja sam napisao scenariju koji ste imala prilike da pročitaš, 22 epizode, koji, nažalost, nije zaživo iz političkih razloga. Ne zato što je politika bila upletena u taj scenariju, međutim, znaš i današnje vremenu kako se šta realizuje i preko koga ide. Tako da je moj projekat obustavljen. Žao mi je bilo što se to desilo, tad sam malo klonao duhom. E sada, stvorili su mi se neke prilike, međutim, svako s koga sam kontaktirao, s obzirom da ja nisam iz sveta dramskih umjetnosti, ja sam komercijalista, preduzetnik, znači svi su mi tražili, ajde napravi nešto, dokaži da ti to možeš.
I onda sam ja došao na ideju da uradim jedan dokumentarni film, koji su u traileru kada se gleda, naravno izgleda kao jedan akcioni film, međutim pozadina tog filma je sasvim drugačija. Znači, to je jedna ljubavna tematika, ima akcionih sekvenci, eto nešto malo nalik Hollywoodu, međutim to je jedna teška ljubavna priča, jedna drama i film sa mnogo jako poetom. I meni je želja da taj film realizujem, da dokažem da mi to možemo. Ne bih li ispunio svoj životni san da snimim seriju koju sam napisao još 2009. godine. Godinu dana sam radio taj projekat. Paralelno sa poslom koji radim. U ovom filmu se pojavljaju dosta naših poznatih glumaca. Pa vidiš, ja sam uvijek hteo da lobiram, prvo da se zahvalim svim tim glumcima, mnogi su mi izašli u susret, celokupna ta ekipa koju smo radili projekat. Ja sam uvijek hteo da lobiram mlade ljudi, to je recimo Marko Marinković, koji smatram da će bude naš poznati reditelj jednog dana, mlad, perspektivan, izašao mi je njegov otac, Dragan Marinković, znači sve su to na neki način moji prijatelji, ljudi odavde, znači nisam hteo da uzimam poznate glumce, izvikane imena, hteo sam da dokažem da mi koji smo krenuli od starta, glumci koji možda nisu toliko poznati u filmskom svetu, koliko možemo i šta možemo. Dobro, ali znači, ovi glumci su poznati kod nas. Da, oni jesu, oni su pozorišni glumci, znači vrhunski glumci. Ali opet kažem, ono da se vratim, moja prvobitna želja je bila da uvodim mlade ljude. Znači, ljude koji su puni želje, entuzijazma, da prikažemo šta mi možemo. Znači, ljudi su samo mogli da vide neki trailer od 2,5 minuta, to su, mi imamo otprilike... Ja sam mogla 40 minuta. 30 minuta imamo odrađenog materijala, sledeći deo treba da se snima u inostranstvo, to su već velike financije, vidjet ću da će sponzori biti zainteresovani. Možda bih ja do sada to i realizovalo, ali mene remeti to što ja sam prebukiran svojim poslom, što vodim dve firme, što sam non stop na putu, evo čak i posle ove emisije, ja putujem za Hanover. Tako da sam i sa tenzijom i ovu emisiju došao. Kad bih se možda maksimalno posvetio tome, verujem da bi već izgurao do sada. Ali o tom potom, ja sam uvijek bio optimista, znači nikad nisam klonuo duhom, postepeno, parcijno, uvijek sam u životu bio strateg, ja mislim da ću to da izgore. I kad to ugleda svetlost dana, nadam se da će mi otvoriti vrata za ovaj mnogo jači projekat. Kako si ti snašao u ulozi glumca? Pa vidi ovako, ja mislim da sam se snašao dobro, jer jednog momenta ja nisam glumac, ja sam ekonomista, ja sam preduzetnik, ne zove me kako god hoćeš, ali smatram, ako sam nešto ja pisao, poenta svega toga je bila da niko neće moći bolje da ga odglumi od mene. Drugo, bacili smo tu malo akcijnih sekvenci borilačkih veština, tu mi je izašao isto dosta judo klub iz Kruševca, tako da one akcijne scene koje smo radili, sve su to profi borci, perspektivni reprezentativci. Ja sam kao mlađi trenirao borilačke veštine, kickboksa i karate, tako da smo i tu borenu koreografiju na neki način hollywoodski izneli. Ja sam teo da to napravim, da nalikuje na neku realnu tuču, ali da ima sekvence akcijnog filma. Znači, sam taj uvod jeste akcioni, ali poenta celog filma je sasvim drugačija. Od prilike. Da li se nešto promenilo u tvom životu kako si počeo to da radiš? Pa ne, vidiš ovako, ja se dosta krećem u krugu medijskih ljudi, znači, od estradnih umetnika, glumaca, da kažem da veliku većinu njih i znam. Tako da, generalno, ništa se nije promenio, ja sam dosta puta zvan da učestvujem u muzičkim spotovima. Međutim, što ono što se meni ne sviđa, u tom glumačkom svetu, koliko su mene prepoznali, u meni uvijek vide negativca. I uvijek glumiš negativca? Pa uvijek glumim negativca. Znači, skoro ne, ajde, daj, nije bitno ko me zvao. Kad sam pročitao scenariju, ja sam rekao, jao, ja ću da platim, ali dajte mi jednu scenu da ja donesem ruži, da ja budem film, kažu, jednostavno, tebi faca nije takva. Zadnji spot sam radio, čini mi se, Jelena Vučković, isto negativna uloga. I uvek kad me zovu, svi me doživljaju kao negativca. U suštini, kakvu ulogu kreneš, vjerojatno te to isprati do kraja. Vjerojatno zato što imaš prgavu naviku. Pa dobro, ali to datira iz detinjstva. Znači, godine su učinile svoje, ja sam sada porodičan čovjek, smatram i ozbiljan, poslovan. Imao sam takvu narav kao mlad, ali... Znači, ja do kraja emisije moram da budem fina, da ne bih loše prošla. Dobro, nisam kao u spotovima, sigurno. Možda sam, kažem, bio nestašan kao klinec, pa me ljudi po tome pamte. Danas sam sigurno svakako neko drugi, nešto drugačije. A kako je došlo uopšte do toga da tebe zovu u spotovima da glumiš? Pa kažem ti, ukretao sam se dosta u krugu medijskih ljudi, spletom nekih okolnosti, sam da kaže, ajde da se oprobaš. Ja rekao preko sahrana. Nije. Nije, izbila je tuča na jednom splavu, pa sam ja morao da intervenišem i onda sam ja jednom reditelju zapao za okom, kaže, ali zašto ti malo ne snimaš akcijone filmove? I onda ajde prva štih proba da budem negativac. Tako je sve i krenulo. Kad sam ti jednom prilikom pitala zašto želiš pošto potom da postaneš javna ličnost, ti si mi rekao, pa sam već javna ličnost.
Pa vidi, ja sam javna ličnost u domenu onoliko koliko ja želim da bude javna ličnost. Znači, mogu ja kažem da sam prepoznati. Javna ličnost, to je mnogo krupna reč. Znači, generalno, mene u principu svi ljudi u Kruševcu generalno znaju. Međutim, ne bih volao da imam toliki publicitet. Jer kad dostakneš takav publicitet, ti ne možeš da imaš svoju intimu. Znači, prati se tvoje kretanje, ulaze ljudi od paparaca pa redom u tvoj život. Znači, jednostavno volim kad sednem u auto da bilo gde da se krećem, da ne mora da brinem da li mene neko prati, da li me nadgleda, da li sam obukao gaćice naopako i slično. Znači, ja se zgražavam toga. Tako da ne bih volao u medijima toliko da budem poznat. Čovjek u životu smatram treba bude prepoznatljiv, ali već toliki vid publiciteta meni lično ne bih odgovarao. A da li bi znao da se nosiš sa tom slavom? Pa nisam razmišljao o tom kontestu. Znači, ja sam možda mogao da dođem do slave tipa reality ili tako sličnih emisija, ali ako bi sebe ludirao na taj način, to bi bilo u pozitivnom kontestu. A ne da me neko vidi na ulici i kaže enog onaj, da ne, sad ne kažem kojim imenom. Znači, ako bi se lobirao u poznatom svetu, da budem medijska ličnost, sigurno bi to bilo na neka velika vrata i na neki pravi način. I Nenade, kad možemo očekivati taj tvoj film? Onako, da li si sebi dao neki rok do kada ćeš završiti? Pa vidiš, mnogo faktora tu zavisi. Prvi je faktor sreće, drugi je koliko će ljudi biti zainteresovani. Treći je koliko ću ja imati svog privatnog vremena da jurim da taj film realizam. Kažem ti da nisam privatnik, evo, za nekih 2 sata moram putem za Hanover. Kada se vratim, idem za Berlin, znači moje vreme, ja spavam po 4 sata dnevno, 20 sati dnevno sam aktivan. I kako funkcioniš? Pa ne znam, ja jednostavno ponekad kažem možda sam se povampirio. Možda s obzirom na posao koji radiš. I vampiri što nemaju dušu pa spavaju preko dana, ja vrlo malo. Moj metabolizam je takav, meni 4 sata sasvim dovoljno. To mene bi zdesit ništa. Pa vidiš, ja verujem da bi se događalo da odem do Berlina i nazad bez odmora. Ponekad su se ljudi pitali jednostavno kao da li si ti životinja, kako možeš. Ja sam samo hiperaktivna ličnost i ništa mi u suštini nije problem. Evo, lagano, pređu smo na drugu temu, na tvoj prioritetan posao. Rekao si mi da sam ti talična, tako? Pa vidiš, mi smo sinoć dogovarili emisiju. Ja sam jutros pun mi lokal bio, znači imao sam mnogo posla i 2 poziva za inostranstvo, pošto ujedno radim i međunarodni prevoz pokojnika, tako da verovatno mogu da kažem i da jesi. Da pređem ja kod tebe da radim. Pa dobro, morala bi malo da se uklopiš, znači styling. Mada pazi, mogla bi, ti si izrečita crnka, crne oči, crna kosa, uklopila bi se u kolektiv. Samo bi morala ovaj osmijeh da skinem i da se uklopim. Pa zavisi, od situacije do situacije. Ti si pre 11 godina počeo da radiš ovaj posao. Sebe nikad nisi video tu, do 2005. godine. Pa gledaj ovako, kad bih mogao da se vratim u školu i da pišem sastav, šta ću biti kad porastem, vratno ne bi bio pogrebnik. U životu, ja kažem, narodna izreka, nikad ne reci nikad. Ja sam 4 godine prolazio ovom ulicom, zvanom Grobarska ulica, išao sam u ekonomsku školu, i uvijek sam gledao te lokale sa gađenjem. Uvijek je bila pomisao, Bože, kako će neko da zaradi, neko mora da umre da bi on zaradio. Rekao sam da neću da se oženim prije 30. godine, sve što sam rekao u životu da neće da mi se desi, meni se desilo. Sada sam u centru te ulice, čak imam i svoju proizvodnju, sa 19 godina sam postao otac. Jedino što sad nisam počeo da pričam, nikad neću da dobijem na loto. To ću morati malo da promenim, definitivno. Rekao si nikad ne reci nikad, a onda si shvatio da je samo smrt siguran posao. Pa vidiš, gledaj, ja sam vaspitavan u jednom sasvim drugačijem duhu. Ja sam bio jedinac u porodici, moji roditelji su bili komercijaliste, otac je vodio nabuk ambalažu, mi rimi majka trgovački putnik. I onda kroz moju kuću je prodefilovalo razne strukture ljudi. Znači, ja sam imao priliku da u svojoj kući upoznam ljude od klošara do akademika. Onda sam se vremenom poistovećivao sa njima. Znači, gledao sam gde ću sebe u životu da nađem. Jako sam pravedna osoba, ali ne volim autoritet. I onda su dosta jakih privatnika vlazili kroz našu kuću. I onda sam ja vidio da su to ljudi koji putuju, koji su poslovni, koji voze dobre automobile i pronašao sam sebe u tom. Mene su moji uvek vaspitavali, završit ćeš fakultet i fakultet sam iskreno završio samo zbog njih. Jer bio sam sin jedinac, meni se već ćerka rodila bila kad sam završio srednju školu. Ja sam seo sa ocem i on kaže sve super. Ti si baš poranio. Pa sa 33 godine možda sam i više uradio u životu nego što treba. Imam sad ćerku 15 godina, devojka koja ima 1,70 m, koja je bila misica Srbije.
Kada sam seo sa ocem, on mi rekao, kaže, ti si sve moje želje ispunio, kaže, ali to što nisi završio fakultet, to ne mogu da prežalim. Znači, jednostavno, više sam ga završio iz razloga da se dokažem roditeljima. Vaspitavan sam u duhu da će sutra da mi čeka radno mesto, možda nekog referenta, pa da ću vremenom da prosperiram do direktora. Međutim, kada je stiglo moje vreme, shvatio sam da je, narodno rečeno, parola snađi se. E onda, da bih krenuo privatno, gledao sam da radim neki posao koji ne može svako da radi. Znači, danas može svako da otvori taksi, ili butik, ili kafić. Ovaj posao koji ja radim, pouzdano tvrdim da može jedan od hiljadu. Zašto? Zašto? Zato što je posao psihološki ubitačan, mnogo se odražava na privatan život. Znači, jednostavno, treba smoći snagi, ući u kapelu, videti mrtva tela, reakcije ljudi, jer koji god posao u životu da radiš. Neko će, evo, recimo, tvoje emisije ti bude simpatičan, neko će te iznervirati, znači, ima cirkulacije pozitivne i negativne energije. Kod mene uvek negativne, znači, svako ko se našao u mom lokalu, niko nije došao sa osmehom da se našali, znači, svu tu negativnu energiju ja moram da poprimim na sebe. I veruj mi, ni malo nije lak posao. Znači, evo sad su, ja mislim, tražili radnika za kapelu, pa nisu 3 meseca bilo na oglasu, niko se nije hteo javiti. Znači, tvrdim ti, od 1000 ljudi možda jedan može da smogne snage da to radi. Kako si ti smogao snage i kako ti reaguješ na sve to? Pa vidi, ako bih rekao da me to ne dotiče, slago bih. Znači, to je laž. A meni je to dosta uticalo na psihu, ja imam noćne more, dešava se da po 2 noći ne mogu da zaspim, da skačem u snu, da sanjam sve i svašta. Normalno, vremenom sam počeo da nosim i tablete samo za smirivanje, znači navikneš se na mrtva tela, na neke situacije, međutim na reakciju familije, nažalost, stradaju i mladi, ne mogu da kažem da me ne dotiče. Znači, u svakom slučaju da, ali jednostavno ja sam osoba koja nešto zatrpe, kad znam da moram, ja se trudim da to profesionalno do samog kraja odradim. Međutim, mnogo puta sam i odradio besplatno, srodim se sa ljudima, sažalim se, znači, ali da je poremetilo moj privatan život i moju psihu, definitivno jeste, da. E, rekao si mnogo puta da radiš besplatno, a ja sam čula za jednu priču, kaže, Nenad Veličković, pa on kad radi internacionalno, on dere ljude, koliko im naplaću. Pa vidiš, to jesu cifre od par hiljada eura, ali dovoljno da kažem, ako ih doveze neko iz inostranstva, recimo nemačka firma ili ne znam ko, ja sam možda 3-4 puta jeftin. To je možda pojam cifra za naše podneblje. Međutim, to je velika odgovornost. Evo, ja poslovno emisiju idem za Hanover. Znači, da je 1800 km u jednom pravcu. Pa tamo treba dok sredim papirologu i dobijem još 200-300 km. Znači, nemački pomalo znam, engleski govorim perfektno. Sve to treba dovesti u red. Znači, meni treba 70 dokumenta da izveze pokojnika. Od inspekcije, konzulati i svega ostalog. I kad to završim, ja se vraćam. I treba provesti u kolima 4000 km. Ljudi to vide kao zadovoljstvo, međutim, to je ogromna odgovornost. Znači, ja verujem, svaki internacional, kad je već od 2000 km u jednom pravcu, ja već imam trening. Kako ću proći, da li ću uspeti na vreme, da mi neki dokument neće zafali, šta me tamo čeka, znači tu uopšte nije jednostavno. Znači, malo te ne kažem, celu Evropu sam prošao. Uglavnom ideš sam ili vodiš nekoga sa sobom? Pa zavisi od situacije. Znači, ako se neko od familije vraća sa mnom, onda idem sam. Ako se vraća avionom ili dolazi svojim kolima, onda povedem nekog da mi pravi društvo. Jer ja sam jako izdržljiv, ali već kad prođem 1500 km, 1600, 1700, već počinjem da kriziram, onda svaki 100 km stanem, popijem kafu, odradim par vežbi, znači treba da ostaneš fokusiran 24 sata za volan, to ni malo nije jednostavno. A taj neko kad krene, kako se osjeća samim tim što zna da se vozi u mrtvačkim kolima? Pa vidiš, prvih sat vremena nikom nije prijetno, mada moj auto, ja vozim Mercedes 320 CD Avangard, on ima kompletno full opremu, čak imam i svoj frižider, znači tako sam ga optimizovao za te daleke ture, da se ne osjeća da voziš pogrebni auto, prigrađen je zadnjim delom po tim evropskim atestima. Onda ja sa ljudima se srodim, s prijateljem, počnemo da pričamo i za nekih možda 3-4 sata oni izgube uopšte osjećaj da su takvim kolima. U principu nikom nije bio problem, bar do sada nisam imao takvih situacija. Ali imao si jednu situaciju kad si krenuo da radiš, kada si vozio babu? Jao, nemoj to moliti. Ja bih baš volila da ispričaš tu priču. Pa mislim da nije primerena za ovu emisiju. Pa ti je malo ulepšaj. Pa, dosta je skaradno da bih pričao za emisiju, ali ja bih vraćao ti jednu drugu. Kad sam krenuo, ja sam prvo krenuo samo proizvodnju. Znači, prvih 3 godine sam radio samo proizvodnju. I to u sobi 4x4. I u sobi 4x4. Ja kažem, cilj mog uspeha je upornost i istrajnost. Znači, ljudi danas kada nešto krenu, svi hoće nešto preko noći, to je nemoguće.
U životu mora da budeš strateg. Ja imam vizije, tačno što ću sutra da radim. Kakvi su moji planovi za nedelju dana, za godinu i za 10 godina. Znači, veliki je faktor sreće u životu, to stoji. Ali moraš da budeš uporan, istrajan. Ja sam prvih 3 godine radio samo za ime. Zamisli kad celog meseca odradim sve i na kraju isplatim radnicima plati, meni ostane plata koliko njihova ili budem u minusu. Ali jednostavno, ako si nešto krenuo u životu, izguraj to do kraja, ne kreći jednu stvar, pa seči, pa kreći drugu. Znači, sve u životu što ljudi hoće postignu, potrebno ime. Evo, ja sam već 11 godina u poslu. Prvih 4 godine je bilo pakao, verujem. Ja sam otvarao, sada imam lokal u Trsteniku, imam filijalu i tamo, imam proizvodnju, radio sam sada još jednu halu. Znači, širim se koliko je to moguće. Ja nema kome nisam izašao susret. Znači, dođu ljudi bez para, koliko oprema, imam jednu crvenu fasciku koju ja zovem, znači na odloženu. Crna knjiga. Crna knjiga, da. Znači, nema kome nisam izašao susret. Ali sam sve postepeno, laganim koracima. Znači, nikad nisam dozvolio da zagrizem toliko da može da me vrati na dno. Čudno mi je da si dao naziv Veličković, s obzirom da se daju takva bizarna imena da ne zna čovjek da li da se smeje ili da plače, ali to su neka upečatljiva imena. Pa gledaj, ja znam recimo jedan manje, jednu firmu koja se zove, ima firma jedno inostranstvo, Kapela Komerc i tako dalje, znači ima skaradnih imena, taksi, poslednji taksi i tako dalje. Poslednja suza, finalno ja sam išao nekom logikom, čak sam razmišljao da se zove pogrebna radnja Veličko. Poenta u ovom poslu je da te ljudi znaju. I uvijek ćete zapamte prezime ili tvoje ime, ako sad staviš, ne znam, tipa Gardeni ili ne znam, već to ne ostaje upečatljivo. Mora da znaju tebe kao osobu. Najjači pogrebnik u zemlji je Drnda. To je možda nama smešno ime, ali to je čovjek koji ima 20 i nešto internacionalnih vozila, koji mesečno možda 50 internacionala odradi. Ali svi ga pamte kao Drndu i kad se tako nešto desi, oni znaju za njega. Ja, reci mi, oko nove godine li radite vi onaj propagandni materijal, kalendare, rokovnike? Ja sam jedne godine uradio 50 kalendara, samo sam uspio 2 da podelim. 48 su završili u šporetu. Upaljači su bili interesantni, međutim, u suštini, ljudi su jako sujeverni, tako da nema svrhe da radim ja propagandni materijal. A jesi li posao ti sujeveran kroz ovaj posao? Pa veruj, ja mislim da sam osoba koja se ničega ne plaši, apropo osim visine. Skoro sam sebe testirao, u meni je lokal nedaleko odavde, i stavio sam na auto, rekao, ajde da se prošetam do kuće, pošto mi je kuća na kilometar od lokala, i testiram sebe da prođem kroz groblje. Da vidim da se za ovih 10 godina nešto promenilo. Znači, pre 10 godina bih smeo sigurno. Ništa nisam osetio, ni trunku straha. Nevjerovatno sam kako bih ja to rekao, utrnuo od ovog posla. Tako da mi ništa ne predstavlja. Mislim da se ničega ne plaši. Nisam ispričao anegdotu. Ajde jednu Blažiću. Ja bih volila za babu. Pa to ne mogu ipak koje misli. To je dosta skaradno, ali kada sam tek krenuo lokal da radim, sećam se, trebao sam jednu opremu da vozim za Novi Sad. Međutim, šta se događa? Ja se još uvijek nisam adaptirao na Kapelu, na mrtva tela, znači radio sam 4 godine u proizvodnji, to je nešto sasvim drugo. U Beogradu ti poruči toliko, u Jagodini toliko, ti natovariš šleper, odvezeš, ne imaš nikakvih dodatnih tačaka sa takvim situacijama. I onda jednostavno ljudi kažu ti moraš sam za Novi Sad. Sada su automobili drugačiji, pregrađeni, nisi u kontaktu, nekad nisu imali pregrade, sanduk iza mene, sve stoji iza mene. A i bio sam relativno mlad, šta imao sam 24-5 godina. Ja kažem sebi, ima izdržat ću, mislim, rak, šta sad, nije to toliko strašno. Krenem na put, bilo mi onako malo frka do Pojata, od Pojata se već opustim i onda jednog momenta pustim grejanje. Meni nešto lupi ispod sedišta. Ja sad imao dužu kosu, znam da mi se svaka dlaka na glavi podigla. Ja od straha nisam znao šta ću, ja pustim muziku lagano. Nisam smeo da se okrenem pozadi. Ponovo nešto lupi. Ja sam se sav nježio, znači razmišljam već polako da stanem, ne znam šta se događa, ja ne smijem da se okrenem. Klinac sam bio. Međutim, meni je tog dana auto ceo dan stojao na placu otvoren. I vrabac je ušao, zavukao se po sedište, kad sam ja pustio grejanje, je samo jedan moment ispred očiju, i meni udari u čelo. Ja nisam vidio šta je. Ja naglo prekočim, stača se, otkači, udarim u glavu od pozadnje. Ja sam na sred autoputa, znači, izletao, preskočio ogradu i pola sata sam gledao prema automobilu, nisam smeo da pričam. To mi je neko prvo iskustvo, sad sam vremenom u Google-u, ja ne znam šta da se desi da me uplaši. Sad i da ustane pokojnik, ne bi to pa zamisli kad se s pokojnikom vratim, recimo, iz Pariza, iz Berlina, ništa.
Ništa, znači kao da sam sam, ništa to meni. E, jel slušaš muziku dok se vraćaš? Pa gledaj, moram, prinuđen sam na to. Znači ne, nije to nepoštovanje pokojnika. Ali ja treba da budem skoncentrisan 24 sata da vozim, znači mora neku svoju pažnju na nešto da usmerim. A sada ako ugasim muziku, nemam nikog pored sebe, treba nešto da mi drži pažnju, znači ne naduje mi ne znam koliko, ali u nekim granicama normale, znači nešto čisto mi je držalo pažnju, slušam. Znači ipak jednostavno moram prvenstveno do tog sebe da bih ja ostao čitav i da bih mogao da izdržim taj put, da iznesem do kraja. Vaša apoteka Anđela. Svakodnevni popust za penzionere od 10%. Izdvajamo širok asortiman preparata uz najpovoljnije cene. Apoteka Anđela na 4 lokacije u gradu. Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Bivolje preko puta Doma zdravlja, Stara pijaca Jakšićeva 4. Vaša apoteka Anđela. A je se sećaš tog prvog susreta sa pokojnikom i kada si otišao u kapelu? Kao da je juče bilo. To je radio, to je bila ona stara kapela, sada je tu napravljena crkva. Znači, kada sam ušao, tu su vrata zaškripala, znam da bi se svaka dlaka, kosa mi se ovako spravila. Bilo je neka starija žena, Deja mi daje rukavicu, to je čovjek koji je radio da skoro, sada je nažalost imao i infrakt i dosta je u teškom stanju. Eto, to je jedan odraz kako se ovaj posao održava na ljudi koji rade. Čak sam skoro dobio informaciju da i drugi čovjek koji radi imaju infarkt. U suštini, koliko god da to deluje ljudima, to utiče na psihu. Ja ulazim i on kaže, ajde momak da ovu babu spustim u kovčeg. Ja ne znam kako sam smogao snage da je spustim, mi smo je spustili i on kaže, ej, zaboravili smo ćebe. Ja kažem, deo, radi, šta znaš, znači ja sam izleteo kao metak i više nisam smeo da se vratim. Ali postepeno sam se privikao, znači jedno sam sebi rekao, alo, ti si se opredelio na to i ti to moraš. Kada sam kupio mašine, kad sam krenuo da radim i kad sam pozvao prvog farbara i kad sam prvi kovčeg u špricu i naslonio s kuće, ja sam ovako radio. Šta sam ja uradio, kako ću ovo da pravi, kako je ovo da gledam svaki dan. Međutim, opet kažem, čovjek se na sve adaptira, navikne i to ti sutra dan postane svakodnevnica. A kad si krenuo to da radiš, jesi li imao podršku svojih? Jes. U suštini, posle završetka fakulteta, ja sam radio dugo kao trgovački putnik za jednog prijatelja koji je distributer voća u Vojvodini i to mi je dosta dobro išlo. Međutim, kažem, uvek sam sebe nalazio kao privatnik. I spod tih okolnosti, tih dana sam razmišljao šta bih mogao da krenem. Znači, već imam 20 godina, već ide, moram da stvaram neko svoje ime. I odim kod kuma tadašnjeg na Slavu. I on mi kaže, počeo sam da radim to kod jedan čip, šta radiš, šta praviš, kaže, pravim mrtvačke sanduke, baš tim reči. I meni kao ono Einsteinu su pali sjelice. Ja dolazim kući i rekao, ljudi, ja ću to da radim. Kaže, od milion poslova, alo, gde si baš to našao? Ljudi, uvek sam bio poznat kao ekscentrik, znači ja sam uvek volio da uđem u neke vode, nešto što niko nije smeo. Evo, kažem ti, dan danas, tvrdim ti da nekog povedem sa mnom, od 1001 bi možda mogu to da izdrži. To je neki način test muškosti. E, a svi kukaju kako nema posla, a ti recimo teško možeš da nađeš radnika, jer taj posao niko neće da prihvati. Pa vidiš, u principu mentalitet, sklop našeg naroda je takav. Ja sam mnogo često u inostranstvu. Znači, evo sada da prođemo gradom, svi kafići su puni. Ako si u Austriji, Švajcarskoj, Nemačkoj, osim vikenda, nemaš nigde da vidiš nikoga. Muškarci rade po dva posla, žene jedan. I zahvaljujući tome imaju standard. Ja tvrdim da ako ljudi rade, jakim tempom ovde mogu da imaju. Mi smo jednostavno samo narod koji je skeptičan. Konkretno vezano za moj posao. Meni mnogo puta ljudi kažu, ej, lako je tebi.
mnogo drugara mi zameri, pozove me uveče da se vidimo, ja dođem s puta premoren, jao, pa ti si nisu obrazio, ti si nas zaboravio, ja kažem, ljudi, nije tako. Jednog drugara jedan put gledam sa mnom za Milano smo bili. Odemo tamo, odradimo, svademo do katedrale, popijemo piće i vratimo se i kad smo bili negdje otprilike kod poeta, e, reko, sad ideš kući da se istuširaš pa da malo izađem. On je mene ovako pogledao, a? I si lud, ja kažem, samo bio si jedan dan sa mnom, dovoljan parametar da vidiš. U principu niko ne gleda, svi će da pogledaju kako si ti obučen, kakav auto voziš, ali niko neće da zađe u pozadinu svega toga. Kako do toga dođeš i koliko odricanje to zahteva. Kaži mi, s obzirom da si zaradio dovoljno da možeš da platiš radnike, zbog čega si ti toliko uključen u taj posao? Pa vidiš, svaki radnik može, ja imam recimo Dejana koji mi je desna ruka, ali svaki radnik može da te odmeni u nekom domenu do 70%. Znači, ako sad treba da odem da uzmem dva šlepera građe, taj vlasnik hoće da vidi mene, ja s njim moram da napravim dogovor, prijem, kvalitet. Ako idem za inostranstvo, znači moram da budem siguran, ne smijem ni svačiju glavu u torbu da stavljam, treba da znaš nemački, treba da znaš engleski, treba da znaš papirologiju, znači mnogo sekvenci mora da se poklopi da bih odradio tako nešto. Ja ne kažem da mi radnici ne menjaju, menjaju me u velikom domenu, ali sve što je krupnijeg tipa, što zahteva veliku ozbiljnost i dan danas sam ja to. Ti si celu porodicu uključio taj posao? Da, da. Otprilike, mada moji roditelji ortopedska pomagala drže, oni imaju svoju firmu, imam svoju, mada maksimalno mi izlazi u susret kada je gotovo moguće. Znači, evo, ja, imali su dve opreme sada dok sam ja krenuo emisiju, jednu je vezao moj otac, jednu je moj radnik, tako da, generalno, i kad je njihov posao vezano za mene, isto sam spreman da se uključim. Znači, funkcionišemo na taj način, kao jedna porodična firma i ceo moj kolektiv je kao jedna mala porodica. Ja možda mislim, ajde ne, to nije u redu da ja kažem, ali mislim da sam jedan od retkih vlasnika, direktora, poslodavaca, kako god me nazvala, koga radnici vole. Jel znači, da? Pa da, ja sam sa njima na titulu. Ja nisam pitala radnike, tako da to ne mogu da potvrdim. Može slobodno, može slobodno. Ja ga radim. Toliko dugo si u tom poslu, ljudi imaju raznorazne zahteve. Šta je ono najbizarnije što su tražili od tebe? Pa vidiš, gledaj, sam čin sahrane može da se sprovede na milion načina. Znači, to je sve shvatanje ili ugao gledanja čoveka. Dešavalo se, recimo, kad sam dovezao iz inostranstva jednu opremu, da su mi ljudi naručili 10 venaca od 1001 ružu. I da sam morao kod jednog prijatelja da odem na hipodrom, da organizujem da iz Beograda dođu dva bela konja. Ujedno i orkestar, muzički i sve ostalo. Kada sam otišao kod dečka koji radi ruži, ja dolazim, on kaže, koliko ti treba belih? Ja kažem, 15.000 komada. On mi gleda ovako. Kaže, znam da ne piješ, da, kažem, ne zezam se, ujutru mora da mi sečeš 15.000 komada. Znači, vidio sam sve i svašta, od do. U principu, mnogo pouka sam vidio u ovom poslu. Recimo, jedna situacija, dolazi dečko, neću da imenujem nikog, koji je finansijski dosta jak zahvaljujući svom ocu. On ga je opremio u svakom mogućem životnom segmentu, napravio me kuću, kupio stan, lokal i on i dan danas živi na očev računu. I onda ulazi u lokal i imam 40 mobila. Veruješ li da je to bilo moje sledeće pitanje, ajde ispričaj. Pretpostavio sam. I ja sad, znači, vidjeti da on finansijski jako ukazuje modele koji su drastično skuplji, on gleda onaj najjeftiniji i kaže, pa ajde, neću baš ovaj, ajde uzet ću ovaj do njega. Mene to malo zbunilo, okej, okay, ajde vidimo šta sve ostalo. Njegov je komentar bio, to ide u zemlju. On izlazi. Onda ulazi jedan moj drugi drugar. Totalna suprotnost. Znači, dečko čiji otac bio invalid bez ruke. Kada je uveo ga u životne tokove, kada je ovaj dobio prvi motor, ovaj dobio prvo motor na testere, kada je ovaj dobio prvi besa na auto, ovaj dobio prvi traktor. I on kaže, ja hoću Krastov taj. Ja kažem, čekaj, Dejane, nemoj, stani, preskupo je to, nema potrebe, onda ja počinjem da pričam priču, to ide u zemlju, znači nije. On kaže, ne, moj otac je zaslužio, ako treba trpeću, znači da ga ispratim kako doliku. I onda njih dvojica izlazi, ja kažem, radnici, stavi mi kafu, šta je, kažem, jel vidiš, simboliku života. Znači, činjenica, da li mi truleli u 50 evra ili u 5000 evra, to je nebitno, ali opet je to neka, da sam to znači, kroz to da prikažem neku ljubav, da li je taj čovjek zaslužio da truli u 50 evra? To je i ona izreka, kod bogataša na glas, kod siromaha na čast. E, to sam mnogo puta video, veruj mi, mnogo puta sam se iznenadio. Čak i po pitanju dugovanja.
Znači, dolazili su ljudi sa besnim automobilima da ja posle imam problem da to naplatim, a dođu ljudi, maltene, dam im skoro da sam oprostio. Platim i pre vremena. Jer ja sam, ne znam da li sam jedini, ne mogu da kažem da sam jedini, ali pretpostavljam da koji daje bez lične karte, bez ičega, jednostavno ljudi uđu na poverenje. Dakle, ja opet kažem, posao koji radim, stvarno iziskuje da nekom izađeš u tom trenutku maksimalno da mu se nađeš. Trudim se da budem profesionalan, ali nema kome nisam izašao u susret. A kako utaraš dugove posle? Jo, ne piti. Pa strašno, mislim, mene prvo iznenadi da neko može da ostane dužan za tako nešto, međutim... Šalim se, nećemo o tome. Da i to budeš fin u ovoj emisiji. Da budem fin u ovoj emisiji. Da budeš fin. A, reci mi, da li si pravio sanduk po narudžbini, pošto postoji standardna dužina, jel da? A, vidi, standardna dužina, znači postoje tri modela. Postoje sanduk, polukopčeg i kopčeg. Zavisi od visine, težine i kilaže. I da, tu se ne razume. Po našim seoskim običajima, recimo na selima dosta više stavljaju stvari, u gradu ne, znači... Ej, da, šta je ono što si video da su stavili, a da te je zaprepastilo? Da su stavili u kopčeg? Pa, veruj mi, vidio sam od mobilnih telefona, laptopova, veće količine para i tako dalje, i tako dalje. Znači, nagledao sam se svega i svačega. Jer svako podneblje ima neke svoje običaje. U principu, ja sam za ovih 10 godina i naučio. Tačno znam kada odem u koji kraj, šta ćeš da stavi. Šta, kako ide, da. I ajde, da se vratimo na kopčeg, postoji... Pa bila je recimo jedna situacija da je bio čovek, čini mi se, 218 cm visok, 220 kg. I oni su kod mene uzeli najveći. Ja kažem, hoće moći da stane? Kaže, moći. Kad sam ja otišao na lice mesta i kad sam vidio, znači ja sam zaprepastio. Koga god u Srbiji sam ukrenuo, nema tu dimenziju. A sahrana, čovjek jako ugledan i poznat. Jednostavno, kažem ljudi, ja odem, idem sad u proizvodnju, pokušat ću da napravim nešto nemoguće. Napravili smo kopčeg metar širok, metar visok i 2,5 dugačak. Ja usput zovem radnike i kažem svi da se javite, znači u firmu, a treba mi ekstremno nešto. Ja diktiram mere, gde i preko telefona me pita, kaže, si ti pijan, si lud, znaš ti šta je to, to je šifonjer. Ja dok sam iznao tu sahranu, znači kad sam oterio, kad je čovjek stao, ja sam, malo se nisam onesvestio, znači to mi je toliko bilo traumatično iskustvo, prvi put pravim tako nešto. Mislim, bilo je, kao u svakom poslu, svega i svačega. Ali mene opet vadi to što imam proizvodnju, pa sam... Pa si mogao da odreagaš na vreme. Da, da. A ono što je meni još jako čudno kod tebe, to je da ti dan danas radiš u proizvodnji, da farbaš, kako se već to zove? Ne, to ne radim. Već zadnjih pet godina... Prošle godine si radi. Ne, to, sad ću ti objasniti kakva je to situacija bila. Već pet godina ne radim u proizvodnji, međutim, kada sam kretao, ja nisam mogao da finansiram radnike. Znači, ja sam znao tri dana da se nabijem u proizvodnju, znači dok mi pucaju plihovi, dok me prokrvare da radim. Čak mi je pokojni dada isključivo sklopku, jer ja ostalo stanem za mašinom po 10 sati se ne pomerim. I on mi isključi sklopku, ne bi li ja došao da popijem kafu. Tako da ceo taj proces proizvodnje sam prošao, i tvrdim sada hoću da se vratim u proizvodnju, da mogu da radim bolje od svakog svog radnika. Ali čekaj, pričao si mi, baš jednom prilikom smo se čuli kad si mi rekao, evo, u komori sam, radim sanduke. A, to je, gledaj, to je bilo ovakva situacija, to je nešto što je oduševilo moju majku. Oni su bili nešto pogrešili, ja sam otišao u proizvodnju, onda oni počinju da mi pričaju kako ovo nije uspelo, kako i onda je, s obzirom da znam sve faze, protokole tog posla, ja kažem, ne, vi to i to niste odradili. I onda meni dečko koji mi je predradnik tamo kaže, to je nemoguće. Ja sam onda rekao, donesite mi radno odelo, spremite mi to, to i stanite pored mene i gledajte. Jer pazi, ako hoćeš da budeš gazda, gazda možeš da budeš tek onog momenta kad možeš radniku da dokažeš da ti više znaš od njega. Ja opet, kako kažem u životu, ja nisam tati sin. Ja sam sam se trudio u životu da postanem tata. Svaka čast. Moram da ti pitam još nešto. Da li stvarno postoje narikače? Ili su to samo priče? Pa, vidi ovako. Postoje. U našem kraju ne. Međutim, Požarevac, Ćuprija, mesta gde postoje vlasi. Znači, jednostavno, po njihovim nekim verovanjima, sada makom to ljudi dođu iz inostranstva, koji su kulturni, koji su civilizovani, ali je pokojnikova, recimo, želja bila da neko nariče.
Ja sam se lično verujem jednog poslovnog prijatelja koji 40 godina... Zamerit će mi mnogi što se smejem, s obzirom da tebu uopšte nije ja za smejanje. Jedan moj poslovni prijatelj je pravio, čini mi se, da li 30 ili 40 godina postojanja firme. Jedan od poznatih pogrebnika. I te večeri, malo te ne, mi smo bili na njegovom keju. Muzika je bila sve, ja ga pitam, rekao, znam da sve ima vezano za ovaj posao. I ga pitan, rekao, da li je moguće da i to imaš? I on meni onako kašalu kaže, slušaj, tarifa, postoji sa suzama, bez suza, čak idu do mere čupanja kose. Ja kažem, daj, mene zafrkavaš, mislim, nema ni veze. On je pozvao te žene, koje su došli ispred mene, mimo muziki, ne recali moje ime. To je bilo smešno, mislim da je to neko snimio. Ja iskreno nisam verao. Onda sam pitao Drnu iz Požarevca, kaže, kako da ne? Kaže, ja imam 10, pozovem ljudi da beru, čak ima i kao vrsta pesme, to naricanje, ovo, ono, možda biraš, znači postoji to. Mislim, to je nešto što odumire, ali da postoji, postoji. Generalno kod mene to kao... Jesi li razmišljao da uključiš to u svoj posao? Nikako, nikako. Zašto? Pa ne, ja sam pristalica, ja opet kažem da sahrane treba na neki moderni način da se obave. Znači, ja sam protivnik tih naricaljki, kukanja i svega ostalog, čak ne volim ni da se pokojnik vidi. Meni deda kada je umro, ja sam ga zatvorio u američki sarkofag, to je najluksuzniji model koji imam. Ulimen je uložak, stavio sam sliku iz nekih dana kada je on bio lep i onda su ljudi sve to drugačije doživjeli. Znači, čovjek kada umre, promijeni se, postane skarada, ne liči na sebe. Jednostavno, njegovu sahranu, kako sam spravio, ja sam čak i muziku dovajao, to bila njegova želja. I kad ga ljudi nisu vidjeli otvorenog, opet su se normalnije ponašali, sve to poprimilo neku drugu dimenziju. Ja sam više za opet... Zapamtili su ga onakav kakav je bio za život. Znači, opet sam više za to da se sve to što se radi na neki kulturni način odradi. Nenad, da je verovao ili ne, došli smo do kraja. Znam da si očekivao da ću te pitati nešto što tebi neće odgovarati, ali ipak nisam. Nisi, hvala, u svakom slučaju. Ništa šta drugo ti kažem, drago mi je opet da sam bio tvoj gost, ali... Ništa šta ti poželim, sve im da ostaneš takav, da završiš film koji si počeo. Nadam se, iskreno se. Možda i ja dobijem neku ulogu, ko zna. Vidjet ćemo. Još uvijek ništa nije gotovo. Ja ga iskreno planiram. Ti meni to duguješ. Ako sam obećao, onda stoji. Ništa, Nenade, hvala ti puno na gostovanju. Hvala i tebi što me pozvao. Nadam se da su u ovoj priči uživali isto koliko i mi. Iako to nije lep posao, upoznali smo ga na jedan sasvim drugačiji način. Za kraj mi ostaje da spomenem apoteku koja i dalje misli i brine o vašem zdravlju, to je naravno Apoteka Anđela. Apoteka Anđela se nalazi na 4 lokacije u gradu, Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Jakšićeva 4 i Bivolje preko puta Doma zdravlja. Apoteka Anđela i dalje ima akcijska sniženja, a tu i svakodnevno. Za penzionere od 10%. Izdvajamo širok asortiman preparata uz najpovoljnije cene. Apoteka Anđela na 4 lokacije u gradu. Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Bivolje preko puta Doma zdravlja, Stara pijaca, Jakšićeva 4. Vaša Apoteka Anđela.